lokativ i priča o jednoj Ani. Gde si? Gde si rođen? Gde živiš? Gde radiš? Gde studiraš? Gde kupuješ? Gde se šetaš? Gde se viđaš sa prijateljima? Gde ručaš? U pozorištu, u bioskopu, u klubu, u kafiću, u restoranu, u diskoteci, u šetnji, u kupovini, u školi, na predstavi, na filmu, na večeri, na kafi, na piću, na internetu, na času, na fakultetu, na univerzitetu, na putu. Zdravo, ja sam Darko, živim u ovoj ulici. U ovoj plavoj zgradi, naš stan se nalazi na drugom spratu. Najviše vremena provodim u svojoj sobi. Najčešće igram igrice na kompjuteru ili sviram nešto na gitari. Mrzim kad mi mama kaže: knjige su opet na podu, gitara na krevetu, roleri na radnom stolu, čarape na polici, a ti naravno na telefonu. Zar ona nije na poslu? Ponekad mi nije ni do čega. Tad ležim na krevetu i razmišljam. O kome? O čemu? Razmišljaš, razgovaraš, pričaš, sanjaš, maštaš. O kome, o čemu je knjiga, film, emisija, pesma? Razmišljam o jednoj Ani, o našem susretu u sladoledu i onom divnom popodnevu. Videli smo se. Kada? U aprilu, u maju, u januaru, na početku, na kraju, po danu. Videli smo se još u junu, na početku meseca. Na fakultetu, na pauzi između predavanja. Kako? U prolazu, u svom fazonu, po mom ukusu, u prepoznatljivom stilu. Sreli smo se u prolazu na stepenicama, u svom prepoznatljivom stilu mi je rekla hvala. Na čemu? Hvala na komplimentu. Kako sam samo mogao da zaboravim. Sjajno izgledate danas, koleginice. Jeste li za sladoled? Idemo u jednu poslastičarnicu. Poznata je po... Po čemu? Po kome? Poznata je po najboljem sladoledu u gradu. Ja sam uvek za sladoled. Hvala na pozivu. Pamtit ću ovaj jun po Ani. Sad nemamo predavanja i Ana je u svom rodnom gradu. Dopisujemo se na Facebooku i tako. Molim vas, ne stajte mi na muku. Hvala na pažnji.